predsjednik opštine Iriga, gospodin Tihomir Stojaković, naš gost. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i bolje vas našao i dobro jutro vašim gledalcima. Tihomir, evo vi kao, da kažem, na čelu jedne opštine, možda i najviše, da kažem, i prepoznajete potencijal svih ovih tema. Naravno, građani naši kažu, pa mi sada ne znamo kako, šta ćemo mi to vidjeti, kako te odnose, BTS, Evropska unija, donacije, dobri odnosi sa svim zemljama, kako se to ulože, kako će to običan građanin osjetiti, šta je ono što nije samo ta visoka politika, nego koja direktno utiče na ljude. Mi upravo govorimo o razvijanju naše zemlje, o infrastrukturi, o putevima, o sklapanju kockica i činjenice da u Srbiji danas je mnogo jednostavnije doći s jednog kraja Srbije do drugog upravo zbog putova koji se rade i sve ono što je zapravo benefit svakog građanina Srbije. Kada mi govorimo o Irigu, to je mesto na južnim obroncima Fruške gore, Sremu, Vojvodini, dakle, to je negde zapravo jesu destinacije koje mi doživljavamo kao neki onako raj u Srbiji, gde mnogi odlaze i gde mnogi požele da provedu svoje neko slobodno vreme, a to je ona strana turizma kada govorimo. Koliko ovakve investicije i ovakve posete i ovakav trud iz, da kažemo, zalog države da se razvija apsolutno Srbija u svakom segmentu njenih krajeva je važna za opstanak jedne opštine i zapravo za vaš rad u samoj opštini i ponudu onoga što će u budućnosti, između ostalog, Irig imati da ponudi ne samo građanima Srbije, nego i regiona i šire. Pa evo, ja mogu da pričam iz perspektive opštine Irig, ali to je preslikano i na državnom nivou, gde se u opštini Irig mnogo ulaže. Kada smo pomenuli sada posetu kineskog predsednika, mi možemo da se pohvalimo da i mi imamo jednu investiciju koja je svaki dan da pričamo o tome, malo je, a to je izgradnja Fruškogorskog koridora gde kineska kompanija Sirbisi gradi, da očekujemo radovi da budu gotovi sredinom 2026. godine. A što se tiče turizma i na našoj opštini, mi možemo da se pohvalimo da smo u prošloj godini bili treća banja po broju gostiju, a to je u brojkama oko 220.000 prijavljenih noćenja. Kad kažemo, to se računaju samo gosti koji su prijavljeni, naravno, znate i sami i svi smo svesni toga da velik deo gostiju nije prijavljen. U januaru i februaru mesecu izbijamo na drugo mesto odmah posle Vrnjačke banje. Prošle godine smo završili na trećem mestu posle Vrnjačke banje i Soko banje. Tako da svakako ovo čemu ste vi rekli doprinosi razvoju ne samo opštine, ali ja ću da pričam samo iz ugla opštine, ali sve to je na državnom nivou mnogo više, jer mi smo jedna mala opština i upravo sve ove investicije koje danas imamo oko nas doprinose da se razvijamo ne samo mi mali, već i veliki, a vratio bi se i na Fruškogorski koridor, on jednim delom prolazi kroz našu teritoriju. U Irigu je priča o obilaznici oko Iriga, oko negde datira još negde 60-ih, 70-ih godina. Mnogi ljudi, nažalost, nisu ni dočekali da počnu radovi da se rade. Mnogi ljudi koji već imaju sigurno jedno 80-ak godina u njihovoj mladosti je početo da se priča kako će Irig da konačno zaobiđu kamioni. Evo, ja sam sretan što mi to doživljavamo, evo, upravo u ovoj godini, narednoj godini, i svedoci smo, evo, svi možemo da vidimo da su radovi u toku i da će naravno i radovi da budu u šta i ne sumljamo i završeni. Ispravite me ako grešim, samo dakle da izgradnja Fruškogorskog koridora, ona je simbolično zapravo negde započeta 1. maja 2021. godine, je li tako? Tako je. Ideja jeste da se ona do 2025. Šeste. Do 2026. isprovede. Evo, čisto ću upomenuti našim gledalcima, dakle, to je, ona bi zapravo trebala da rastereti saobraćaj u gradskom jezgru Novog Sada, spoj industrijske zone, bolje poveže Srem, Mačvu sa Banatom. U perspektivi, ovaj putni pravac treba da omogući povezivanje koridora 10 i koridora 4 i stvaranje najkraće veze među Bosne i Rumunije. Fruškogorski koridor je deo putnog pravca Novi Sad, Ruma, Šabac, Loznica, granice sa BiH. Evo, ja sam i
vodila naše gledalce slikom i da kažem, tonemo kroz, idemo kroz Srbiju kada su se te deonice po deonice otvarale i kada su se realizovale Novi Sad, Ruma, Šabac, Loznica. I sada upravo kada govorimo o toj povezanosti sada sa Bosnom, Rumunijom, mi sada govorimo upravo o potencijalu turizma koji će Srbija zapravo imati upravo tim putevima. Evo, to su ti, dakle, kadrovi gde će, dakle, mnogi naši prijatelji iz regiona upravo možda imati destinaciju Srbije kao tog mesta gde će iskoristiti možda neki vikend, produženi vikend, možda čak ceo odmor, mnogo brže će bezbeznije zizati, a imaju šta da vide. Negde kada pomenemo tu, da kažemo, regiju Fruškogorskog koridora i samog, između ostalog, Iriga, Srema, Vrdnik kao jedna destinacija koja se proteklih godina i tekako plasirala u mesto najpopularnijih sa fantastičnom ponudom, sa fantastičnom prirodom, ponudom koju ima i koje je prosto trebalo raditi i graditi Fruškogorske terme, dakle, kao destinacija, jedna od omiljenih destinacija, mnogih i moja lično i uvek sa zadovoljstvom, a tu je, kad kažemo od Beograda je tu, nema ni 40 minuta da stignemo i da budemo u potpunom raju. Šta kažu, prosto, šta kaže neka statistika upravo povodom dolaska turista, da li su to samo naši turisti, da li dolaze ljudi iz regiona, kako to izgleda, da li po preporuci, da li onaj koji jednom dođe uvek se vrati, bar što je moj slučaj kod termi. Pa, ja bih da se vratim na brojke koje sam malo pre rekao, ali volim to da pominjem jer imamo stvarno čime da se pohvalimo. U prošloj godini 220.000 noćenja. Od toga velik broj su domaći gosti, ali imamo takođe jedan određen procenat, a to je negde između 10% i 15% stranci koji posećuju Banju Vrdnik. Tako da na tome se radi malo više kroz posete raznim sajmovima. Ove godine smo bili u Beču na sajmu, tako da očekujemo i sa te strane da ćemo iz Austrije malo imati više gostiju. Za sada prednjače naše okolne zemlje, Hrvatska, Slovenija, Bosna i Hercegovina, tako da što se tiče toga mi smo zadovoljni. Ali svakako i radimo na tome da to iz godine u godinu, da što je i normalno, da budemo iz godine u godinu uspešni i da se to povećava. A kada ste pričali o komunikaciji i bržem dolasku, mi se svakako tu najviše baziramo i na velike gradove, velike centre koji su kod nas, oko nas, oko Vrdnika, opštine Irig, a to je Novi Sad i Beograd. Mi sada do Beograda imamo nekih sat i 15 minuta do naše Banje, ali svakako izgradnjom pomenutog koridora to će se smanjiti na nekih sigurno 40-ak minuta, će biti, zavisi odakle se iz Beograda dolazi, ali uzet ćemo primer sa aerodroma do Vrdnika će se moći stići za jedno 35 do 40 minuta. Tako je, nekada kada krećemo na neki put, da kažemo neku bližu destinaciju, najviše vremena zapravo izgubimo prolazeći kroz Beograd i guže u Beogradu same. Dakle, da zaista ne možemo to uzeti, ali upravo ste. Dakle, upravo tako. Evo, primjer jedan, mi kada idemo u Beograd, tamo u centar, mi imamo do ulaska u Beograd pola sata, odatle do mesta gde idemo imamo malo više pola sata. Malo više pola sata, da. Brza pruga, između ostalog, Novi Sad, Beograd je isto doprinela tome da ta konekcija bude bolja i brža i da bude veća mogućnost, pa čak i posete više mesta. Jer opet govorimo o današnjem vremenu u kome živimo, gde svi živimo brzo, malo je vremena za odmor, ljudi su radni. Koliko je češće taj vikend turizam, da ga tako nazovem, produženi vikend, petak, subota, nedelja, ljudi mnogo lakše imaju, to jest, imaju veću mogućnost da na taj način sebi nekako napune baterije nego što je onako ono klasično kad odemo 10 dana jednom godišnje, je li tako da neko... Tako je. Pa upravo tako, evo, možda sam malo prepropustio da kažem, prosek zadržavanja gostiju kod nas je 2,5 dana, tako da to je upravo to o čemu vi pričate, da a i mi vidimo da najviše gostiju imamo od petka do nedelje, eventualno do ponedeljka ujutru. Tako je. Tako da to je, ja mislim, ne samo kod nas, nego i... To je trend. Tako je. Jer prosto takvi su...
A ili ponuda se prilagođava, da kažem, tome, tim, da kažem, okolnostima, jer tačno imamo razne programe, mnoga mesta koja nude ponudu za porodicu, i to su obično porodične posete, i sa, da kažem, ono, ne od 7, od 1 do 100 godina, gde zaista ima za svakoga po nešto. I šta se radi na tom pitanju, kakvi su planovi povodom toga, jer svaka nekako opština negde napravi svoju, da kažemo, ciljnu grupu koju poziva i za koju ima ponude tokom tih dana odmora, a evo sledi nam letni period. Zbog čega bi na opštini, da kažemo, okolini opštine Irig i generalno tog dela Srema imali naši gledaoci povoda da dođu? Pa upravo tako, evo, napomenuo sam ovaj dva i po dana da je prosek, ali svakako da i mi radimo na tome da taj broj povećamo, da mogu da ostanu, to što ste rekli, možda i 10 dana, ali za to su potrebni određeni sadržaji koji će da budu prisutni. Mi to još nemamo, ali svakako se radi na tome. Evo, ja ću dati sad jedan primer brzinski, a to je, na primer, pravit ćemo jednu biciklističku stazu gde će i ljubitelji biciklizma naravno moći da uživaju u tome, a to je nekih 5 kilometara gde ćemo povezati Vrdnik, Banju Vrdnik i Pavlovačko jezero. Tamo Pavlovačko jezero je postalo popularno po Đokoviću i upravo eto pored njegove kuće će ići ta biciklistička staza. Biciklo turistička atrakcija. Pa, ali jasno, nije... To je atrakcija već samo po sebi, što je on tamo. Upravo tako to, da. Ali eto, mi ćemo pružiti našim gostima da mogu da odu, da se provozaju, da tamo da vide gde je Đoković. Koliko je našim građanima i generalno narodu danas, i ne samo u Srbiji, nego šire, potrebna priroda, i koliko govorimo o tome da smo nekako, živimo brzo, hranimo se lako, sve je iz kola od tačke A do tačke B, ne stižemo da uživamo, ne stižemo, napunimo baterije. Vaš kraj, vaša opština i sve to što je, to je dar prirode između ostalog, zaista, i tu nekako, to sam primetila da se to između ostalog čuva, da to bude zapravo vaša ponuda, da ljudi zaista dođu u i jezera, i zelenilo, i priroda neočuvana. Kako to, koliko je to teško sad uklopiti zapravo sa tom ponudom, a očuvati sve to što je negde možda najvažnije? Upravo tako. Ja sam možda, moja greška, zaboravio da napomenem da je nacionalni park, da se mi nalazimo u nacionalnom parku opštine Irig. 25% svoje teritorije ima u okviru nacionalnog parka Fruška Gora, koji je sam po sebi zaštićen tu. Znate i sami, to je pod Zavodom za zaštitu prirode prvog reda, tako da tu nema gradnje. Svakako da ti gosti, da je to isto jedna od ponuda da se šetaju. Ima mnogo obeleženih staza, tako da imamo tu i razne maratone. Fruškogorski maraton je bio prošlog vikenda jedan od najpoznatijih maratona koji se odigrava na Fruškoj Gori i velikim delom prolazi kroz našu teritoriju. Tako da, eto, to je nešto što onako možemo da primetimo, a i primećujemo naravno da sve više i više ljudi ide upravo u prirodu da šeta, jer... Da je to beg od haosa, svakodnevnog stresa i svega onoga zašto ljudi kažu da su potrebne baterije i da se napune. Mi sada tu imamo drugi, dolazimo do drugog problema kada mnogo ljudi dođe na Frušku Goru, imamo problem gde se oni parkiraju, navikli su verovatno tako kod svojih kuća da se parkiraju. Gde stignu? Tako je, parkiraju se gde stignu, tako je, na zelenim površinama. Pa i na putu nađe se koji ostave auto, tako da ima na svakakvih, ali svakako da je to eto neki problem, ali ako nam je to jedini problem, onda smo mi zaista sretni. Govorimo o širom spektru, mi smo sad pomenuli turizam, ali ono što jeste da je Ministarstvo kulture podržalo obnovu Doma kulture, je li tako? Kako to funkcioniše? I to je spada zapravo u ponudu ne samo za meštane vaše opštine, nego za sve one koji upravo dolazi, da to negde je jedan od puteva. Upravo tako, imamo jedan dom kulture koji je izgrađen 80. godina, koji
nije imao upotrebnu dozvolu do pre nekoliko meseci. Uhvatili smo se u problem sa tim i rešili smo kroz jednu godinu dana da ishodujemo građevinsku dozvolu. Mi danas imamo projektnu dokumentaciju. Vrednost radova je da se kompletno rekonstruiše taj dom oko 5 miliona eura. Ono što smo mi od Ministarstva kulture dobili smo neka sredstva od 10 miliona dinara, to je za neki početak da krenemo sa mrtve tačke i da konačno da krenemo da rešavamo tu problematiku vezano za Dom kulture. U Domu kulture se nalazi Srpska čitaonica, prvo čitalište u Srba, 1842. osnovano. Tako da to je nešto čime se Irig ponosi i čime, po čemu je Irig prepoznatljiv po Srpskoj čitaonici, to verovatno niste znali, ali eto, to je isto jedna od stvari. To je važno i čuvati i očuvati. Upravo tako, i hoćemo da napravimo u tom Domu kulture da sva udruženja sa naše teritorije imaju neki svoj kutak, neki svoj prostor. Takođe, tu je i bioskopska sala. Ima preko 3000 kvadrata objekat. Počeo je usled nemara da tone, zato je velika ta vrednost investicije. Kažem, imamo projektnu dokumentaciju i to je nešto što ćemo se sigurno u naredne 4 godine baviti i ja se nadam da ćemo, uveren sam da ćemo uspeti u tome uz veliku pomoć, naravno, Vlade Republike Srbije i Autonomne pokrajine Vojvodine, koja nam je i sve ove godine pomagala, jer oni su svi svesni. To je saradnja, to je timski rad, to je nemoguće. Dakle, negde lokalna samouprava ima s jedne strane obavezu da bude pokretač ideja i da s jedne strane osluškuje građane i da zna šta je njima najpotrebnije zapravo, a onda da prosto krene u projekat realizacije svega toga, ali to je nemoguće bilo koja opština sama da uradi. Dakle, to mora biti u saradnji sa i ministarstvima i sa državom i sa republikom. Dakle, to ide mnogo šire. Kako izgleda ta komunikacija? Jer evo, negde jedan od naših poslova, između ostalog ovde kao medije, jeste da nekako probudimo lokalne samouprave, da kažemo ne možeš da padne sa neba i ne može niko da zna sva čije probleme da bi rešavao, ali je mnogo važno da se, koliko ste aktivni sa sugrađanima, koliko vam oni daju ideja šta je potrebno, šta je neophodno, kako izgleda ta komunikacija i šta između ostalog vam oni stavljaju, da kažemo, kao molbu da se realizuje i uradi. Pa to što ste rekli, evo, ja ću dati jedan primer vezano za budžete opštine i pomoć od države. Sama izgradnja tog doma koji smo pomenuli je oko 5 miliona eura. Naš budžet je malko veći od toga, nekih 10-15%, tako da i sami vidite da ne može lokalna samouprava da to isfinansira. Što se tiče komunikacije sa građanima i osluškivanja, upravo je i to jedna od stvari gde smo prepoznali da potrebu za time, jer vole ljudi da odu i u pozorište. Naravno. Koje mi, nažalost, nemamo, imamo, ali nije bezbedno, nije adekvatno, tako da i na tom polju očekujemo da ćemo se probuditi sa izgradnjom tog, sa rekonstrukcijom tog Doma kulture. A što se tiče komunikacije sa građanima, svakodnevno smo u komunikaciji. Moja vrata su svima otvorena, moj telefon ima velika većina građana, svima se javim, sve postignem, tako da sve poruke takođe pročitam. Znate kako inače, dakle, vi ne spadate u red onih, kažu, iz određenim mestima, kaže, lakše nam je da stignemo do predsjednika nego do predsjednika Vučića, nego do predsjednika opštine. Ne može čovek da ga nađe, ne možemo se požalimo, vi niste, dakle, u tom paketu, vi ste spadate u red onih koji zaista ima potrebu da bude u komunikaciji sa svojim sugrađanima, da bi prosto svoj posao obavljao na način na koji treba da obavlja jedan predsjednik opštine. Pa, možda ja razmišljam malo drugačije, ali svakako sam i ja tu da građanima pomognem, a ne oni meni da pomognu. Tako da to je dobro, neka moja filozofija, ne samo na ovom mestu. Vi ste tu zbog njih, ne oni zbog vas. Tako je.
Ono što je takođe želim da pomenem, briga od najmlađima. Ispravite me ako grešim da je juče upravo bila i ne znam dodela sedišta za bezbednost u saobraćaju za sve one koji su, decu koji su rođeni u 2023. godini. Koliko se o najmlađima misli, kakva je stanje sa vrtićima, generalno znamo da mnoge lokalne samouprave imaju prosto, da kažemo, manje kapaciteta, da se gradi sve veći broj vrtića, da je to negde zahtev. Ima li podmlatka, kako tu stvari funkcionišu? Pa evo, ispravit ću vas, juče smo trebali da imamo podelu, ali smo to pomerili za danas, pošto juče sam dolazio ovde u emisiju, pa smo morali malo da korigujemo vreme, tako da danas je podela sedišta, mi već tradicionalno, evo, četvrtu godinu deci rođenoj u prethodnoj godini delimo auto sedišta. To je u sklopu bezbednosti saobraćaja gde smo mi aktivno učestvujemo, a takođe što se tiče brige o najmlađima, ja bih pored toga što delimo ta autosedišta, napomenuo bih i osnovce, takođe i srednjoškolce gde i učenike, to je studente koji idu na fakultet gde opština finansira prevoz. Imamo i srednju školu na našoj teritoriji, srednju stručnu školu Borislav Mihajlović Mihiz, na koju smo ponosni, koja ima smer vinogradar, vinar i kulinarski tehničar. Tu plaćamo učenicima prve godine prevoz. Tako da svakako ima mnogo stvari za decu koja se rode u ovoj godini. Takođe, opština, pored Republike i pokrajine koje izdvajaju sredstva, i opština izdvaja u skladu sa našim mogućnostima. Naravno, mi smo to definisali kroz prvo, drugo, treće dete. Treće dete, primjera radi, ima 40.000 dinara. Prirođenje. Dakle, pored onog republičkog dela, dakle, ovo je opština, to je ono što je svakako... Tako da smo u našem budžetu opredelili, ne mogu sad tačno da kažem koliko, ali jednu onako zavidnu sumu koja do sada nije nikad izdvajana, tako je, nije ni mogla zbog nekih drugih okolnosti. Uvek ima nešto i uvek se traže prioriteti, to je negde i, da kažemo, i logično i normalno, ali važno je postavljati te prioritete. Što se tiče nataliteta u opštini Irig, tu otvoreno mogu da kažem da nismo zadovoljni. Mi u prošloj godini imamo 73 dece koja je rođena na našoj teritoriji. To znamo upravo zbog ovih sedišta koje danas. Ima statistika, jasno. Tako je da prošle godine isti taj broj bio, tako da to stagnira već par godina. Ali ono što nas raduje, migracije su u toku, doseljavaju se ljudi iz većih mesta. To je važno da vas pitam, da li odlaze ili se vraća? Ali tu imamo ponovo drugi problem gde se oni ne prijave na našu teritoriju, tako da oni jesu tu. Da kažemo, i manje kuću, ali su negde prijavljeni u drugom gradu. Žive tu, ali oni i dalje zadrže zbog nekih svojih ubeđenja, adresu tamo u Novom Sadu. Ili zbog neke koristi koja je god da je ona u smislu, obično papirološke. To najčešće bude papirološke, birokratije. Uglavnom je to vezano za medicinu. Tako je, da. Tako da, na našoj teritoriji mi imamo 5000 vikendica. Ali retko ko da je prijavljen, tako da mi, nama su tu malo ruke vezane i tu nas ograničava zbog broja stanovnika i u domu zdravlja zbog nekih drugih službi koje bi da imamo. Tako je, koje su povezane sa konkretnim brojkama i prijavljenim građanima, jasno. Ali moram priznati, ja ne mogu, zaista nekako imamo period pre korone i posle korone i čini nam se da opet zbog tog upoznavanja Srbije, prirode, kada se je ta korona naterala na to, kažu da su planule mesta obližnja Beogradu, jer najčešće ljudi rade, žive u Beogradu. Sada sa svim ovim putevima o kojima govorimo i studenti neće morati da dolaze da žive u Beogradu, moći da studiraju u Beogradu na fakultetima, da žive u svom mestu, a samim tim mnogi upravo kupuju vikendice, kupuju kuće na najlepšim obroncima, da kažemo, i Fruške gore, i da su cene izuzetno skočile, zato što je potrebno potražnja bila velika. Kakva je sada situacija? Je li ima ponude? Je li ima potražnje? Pa, što se tiče toga, eto, kako je korona 2021. kako nas je zadesila, i kod nas je to isto krenulo kao i u drugim delovima Srbije. Cene su, možemo da se i pohvalimo, a i
malo su veće i nego, na primjer, dao bi primjer, ajde, neke zemlje, kao u Ljubljani, na primjer, kao u Beču, prilike su cene kod nas, tako da, to je, ajde da kažem, i za ponos, jer to ipak prodaju te vikendice i te objekte naši građani, tako da svakako nas to i raduje. Pa i dobro, i te cijene negde lociraju to mesto kao poželjno i da nije prosto, da, postoje vikend naselja koja nisu samo seoska naselja po principu sa, jer mnogi žele, jedino od Amerike što svi žele, kada kažemo od Amerike, mi zamislimo one njihove američke kuće koje su u redovima, koje su zaista opet seoski način života je nešto drugo, a ovo je zaista potreba da se bude u spoju sa prirodom, a da budemo u potpunosti onako na proplancima, da ne vidimo nikoga, da ne čujemo ništa. To je nešto što je danas najpoželjnije, najpotrebnije, sve manje ima, zato što je potražnja velika i samim tim i cene skaču iz tog razloga. Upravo tako, kod nas traže kuću sa pogledom koja je u šumi i onda kada oni kupe... Da ne vidimo nikog ništa. Tako je, kada kupe tu kuću, onda dolaze u lokalnu samoupravu, da im lokalna samouprava dovede vodu, struju, da im put uradi, tako da, što je naravno... Samim tim se i širi, prosto pravi se infrastruktura i sve je u interesu. Ja to skroz razumem, podržavam, ali mi svakako imamo i neke prioritete gde imamo naše građane, sugrađane koji žive i u urbanijim delovima naše opštine koji nemaju te uslove, tako da svakako imamo prioritete kada je taj vid investiranja u pitanju. Šta je ono što će se u narednom periodu raditi? Šta će vam biti prioriteti narednog perioda? Šta je ono što je sada možda najpotrebnije, najneophodnije? I opet sam rekla, ne može ništa lokalna samouprava sama, to mora biti timski rad, imate dobru komunikaciju sa Beogradom. Šta je ono što ćemo moći da očekujemo i ove sezone, ali i narednih sezona, jer sigurno sam se planovi prave na malo više godina unapred. Upravo tako, ono što očekujemo da, a to je da nastavimo ovim tempom kojim smo radili do sada. Malo pre ste spomenuli zabavišta na teritoriji opštine Irig. Mi smo uspeli za 4 godine unazad da sredimo sva zabavišta na našoj teritoriji, da ih uredimo, da deca imaju uslove za normalnu nastavu i što se tiče i ovih ostalih škola, takođe i to sređujemo. Evo, pričali smo o Domu kulture, takođe i sportsku halu planiramo da uradimo, Dom učenika planiramo da radimo u Irigu, tako da to je sve nešto ono što je potrebno i što naravno ne možemo sami. Mi projektne dokumentacije za ovo što sam sada napomenuo imamo, tako da što se tiče te strane, i to je isto ozbiljan posao, to smo radili unazad 4 godine i to je izuzetno velik posao da se urade projektna dokumentacija, da se ishoduju građevinske dozvole. Takođe imamo velik broj građevinskih dozvola za izgradnju kanalizacione mreže koja nedostaje kako u Irigu, tako u Vrdniku, pa ćemo onda kasnije i na sela kada Irig i Vrdnik završimo. A i vredno pomena je kada smo kod te vrste infrastrukture da je u Vrdniku pre neki dan upravo krenula izgradnja prečistača otpadnih voda koju finansira pokrajinska vlada, gde je vrednost oko 800 miliona dinara, tako da to je nešto što će da bude u naredne 2 godine urađeno. I što će biti lokacija za tu budućnost kojom smo govorili, za taj odmor. Mi vam želimo puno uspeha, puno rada. Sigurna sam da će taj rad neophodan. Mi se vidimo svakako u Vrdniku. Ne samo mi, zaista mnogi moji poznanici Vrdnik sada doživljavaju kao upravo to mesto koje je izuzetno blizu Beogradu, sa fantastičnom ponudom, sa prelepom banjom, prelepom prirodom, Fruške terme kao broj 1 koje negde u nekom trenutku se izdvojilo sa ponudom za apsolutno sve građane Srbije, a i regiona. Tako da se mi vidimo uskoro ponovo, da vidimo šta je sve rađeno, šta će se uraditi i da nas usmerite gde da odemo. Sigurno sam da i seoski turizam će procvetati, da je sve to ono što je zapravo ponuda vašeg okruga. Upravo sam to hteo da vam sada u odjavi kažem, da vi ste pomenuli Banja Vrdnik, mi imamo i ostala predivna mesta koja se takođe razvijaju, koja imaju
potencijal. Također imaju velik potencijal, ali koje i također i sada imaju već određen broj smeštajnih kapaciteta, tako da to je sigurno u periodu pred nama koji ide da će se oni razvijati. Ono što sledi to je u Irigu razvijanje te vrste turizma, tako da u Irigu imamo 2-3 vinarije nove koje se grade i ono što ponude za svakoga, o tome govorimo, da. Ono što očekujemo svakako, a to je da se razvijamo i rastemo zajedno svi. Mi vam to iskreno želimo i dobrodošli ste da uvek sa nama podelite i sa našim gledaocima, a mi pratimo vaš rad. Hvala vam najlepše.